Prvo priča, drugo radi, treće misli. Anđela, ajde da tebe čujemo. Mesur je ubedljivo na prvom mestu. I koliko sam mogao da ispratim, svaka osuda njegova vezana je za Milicu. Da, pa Milane, ja sam navela danas, rekao sam da mi je mrtva trka između Tare i Mensura. Mensur se iskreno uvrijedio na to, rekao... Ne, video sam to, baš mi iznenadio. Ja sam rekao... Mensur, ćeš ti znati da... Da ti tu pripadaš? Ne. Ja mislim, Milane, da nema što da se uvredi. To je bilo samo moje lično mišljenje. Znači, ne, ja i dalje... Više, ljudi! Ja ne, to ne znači da imam loše mišljenje o njemu. Ali u odnosu sa Milicom... Ne, to nema veze. Ne mora on da bude loš čovek ako jedno misli treće radi. Da. Ne, ozbiljno, u tom odnosu sa Milicom. Mi smo opet danas imali njihove dvije svađe, bar koje sam ja čula u prozoru, gdje on joj sve najgore rekao. Milane, ne možeš reći nekome sve najgore, reći da bi mi, 21 put mu je danas opsovala majku. O Bože. 8 puta mu je rekao da mu je pas mater. 21 put, uglavnom to su mi postali sad njegovog zvaničnog profila. Ali ja sam gledao tole, baš ja brojim sad. Da. Pa ne, mislim, ne može on njoj da dođe da kaže sve najgore svaki put kad se posveđaju i da kaže da on to kao zapravo ne misli o njoj. Ono što imaš u podsvijesti, to izađu u nekom trenutku iz tebe. Oni se posveđaju najmanje par puta dnevno i svaki put iste te stvari govori. Znači da on to zapravo misli o njoj, nego ne želi da iznese to svoje mišljenje. Tiše! Sa druge strane, evo u subotu smo tu vidjeli kad su bila pitanja novinara, da je on rekao, kao i uvijek, on kao da, čak se meni se čini par puta kako, ne znaš li da pričaš? Da, ne znaš li da pričaš. Čak sam ja ustala da odbrani Milicu u toj situaciji. Ne, ne znam da objasni da se izjasni, rekla sedi, ako ne znaš tako, da lepo kažeš da se izrazi. Da, čak sam ja ustala jer je dao za poređenje kao naš odnos, jer sam mu ja rekla da daješ lažu nadu. Rekajte, ljudi! Daješ lažu nadu, zato što je djevojka zaljubljena u tebe potpuno prirodno, ako s njom provodiš 24 sata, da ona u nekom trenutku misli da ćete vi opet biti zajedno, jer te voli, djevojka je javno rekla. Ili me ostavi, nemamo komunikaciju, ili budi sa mnom, ne može treća opcija. Što ona neki način ne dopušta, pritom misli u njoj sve najgore. A priča i kune se, mislim, nažalost, eto što je stvarno Tare navela, to sam zapamtila, nego nisam htjela da navedem kao primjer, da više nikada neće biti sa njom. Čak se jednom zakleo, ako se ne varam, ja se izvinim, mislim da se ne varam, da više kao neće ni pričati s njom, da završava svaku moguću komunikaciju, nije prošlo 5-6 minuta. Ali nije jedini koji se kleo ovdje. Da, ali to su sve razlozi na koji sam ja samo zbog odnosa sa Milicom, naravno njega navela gdje se on uvrijedio, ja ne vidim potrebu što bi se uvrijedio, jer ti to mjesecima prezentuješ. Meni je žao što je vaš odnos takav, vjeruj mi, milion puta sam ti rekla, ali ne možeš da očekuješ da te ne navedem ako je vaš odnos konstantno takav. Vi par puta dnevno, evo Milan kaže 21 put i ona tebi opravila majku. Ti si njoj rekao sve najgore, mislim, svi već znamo otprilike kako te uvrede idu i šta vi govorite jedno drugom. Znači da vi, ona čak tebe nije vrijeđala da ja znam na osnovu tih nekih stvari kao što si ti nju, da on ti si njoj ipak rekao da bi je, eto, da ne bi znala ko bi je razvukao i to. Mislim, to su stvarno neke ružne stvari koje možeš da kažeš iskreno. Razumijem da je to svađa. Ne, on se vodi tim da bi ona širila noge s obzirom da je njemu raširila odmah, nije ga znala. I da se ljubila u karantinu i Bog zna šta je sve radila i da li su istinite one priče od vani. Znači on to njoj sad stalno nabija. Znači sve ono što su mjesecima, što si ti Milane govorio kao provjerene informacije, sad je došlo na red da on to njoj nabija na nosu svakoj njihove svađe po par puta dnevno. Znači Mensur je stvorio mišljenje o Milici koje ne želi da prizna ni nama, a ni sebi, po mom mišljenju. A mišljenje je sljedeće, da sve ono što si ti Milane nosio zaista jeste istina. On to u svojoj glavi neće da prihvati jer ima i dalje emociju prema njoj. S druge strane, provodi vrijeme sa njom zato što ima i dalje tu dozu emocije, ne želi da je povrijedi, a priča da je završio sa njom, da su oni samo isključivo prijatelji, da mi od ovom... Nije, nikad u životu nisam rekao da sam ja njen prijatelj. Da smo prijatelji, da je odnos taj. Da imate prijateljski odnos kao Mati i ja, nisi uporedio onu noć sa novinarima. Da je naš odnos, okej, ajde, bit ću, ja ću da govorim. Da je, Milan je uporedio, ja sam ustala, rekla ne, nije. Jer nas dvoje nemamo emociju jedno prema drugom, a ona ima prema tebi i ne smiješ da je zavlačiš i to da je radiš. Ajde, neka bude. To su po meni neki razlog, sad ovo drugo ne zalazim u te njegove neke druge odnose. Mislim da je to glavni razlog zašto su ga gledalci izglasali. Ja sam to rekla iskreno i danas njemu, evo sad opet ponavljam. Nema Mensure, ništa lično protiv tebe, ali vjerujem da još jedno dvoje ljudi. Ja sam te navela, nisam išla linijom manjeg otpora da navedem ša. Svi znamo da je ša takav, okej, to je jasno kao dan, ali mislim da je on zasluženo, stvarno, na prvom mjestu, kao što sam i ja bila prošle sedmice zasluženo na drugom mjestu zagunđalo, 100%, tako i on prvom mjestu zagunđalo. Hvala ti. Kariću, aj tebe da čujemo. Jesi očekivao Mensura na prvom mjestu da jedno priča, drugo radi, treće misli? Pa iskreno nisam ga baš očekivao na prvom mjestu. Jesi očekivao da je vezano za Milicu? Očekivao sam, molim? Jesi očekivao da je to, pretpostavljaš da je to u stvari vezano za Milicu? Pa nema za koga drugu, mislim, nema za koga drugu. Oni nema drugi odnos u kući. Ne postoji ništa drugo što može njega da
spaja sa ovom temom. Mislim da konkretno samo u odnosu sa Milicom on priča jedno drugo misli, treće radi, tako da ne bih više to nešto ni mnogo komentarisao. Svoje mišljenje sam rekao ovdje više puta. Ne želim eto da mu stavim i na muku i da mu pričam neke stvari koje on niti kako dobro zna. Tako da on sam, ako ne reši neke stvari, ne može niko njemu da pomogne. Ja sam pitao eto Jovanu baš da li dalje ona vodi njegov profil, šta se tu dešava, da li se čuje s njegovim, ona je rekla, mislim ja to je sve bilo Milan, mogu da kažem. Programu. Ona rekla mi je rekla da se Tina čuje s njegovom mamom. Ona mi je rekla da se Tina čuje sa njegovom majkom često i da ja sam pitao da li su me zamerili možda što sam malo bio suroviji u nekim trenucima, oni su rekli ne, ona mi je rekla ne kao u fazonu vide da tu nema pomoć. Pa ne da nema, da u tom nekom fazonu da nema pomoći, da se on jednostavno zaljubio i da tiše. Da je to i šta da se radi. E, nažalost, samo sebi šteti. On ne može njoj da pomogne ako prvenstveno sebi ne pomogne u nekim situacijama. Mislim da prvo treba sebi da pomogne, pa tek onda njoj. Tako da, to je negde moje mišljenje. Ja više to ne bi nešto puno ni komentarisao, iskreno. Ok, hvala ti, dobro, koliko hoćete. Matora, jesi očekivala Mensura? Pa dobro, svi... Manje više, sad kažemo, trka između svi koji tu, ja isto svašta pričam, radim i druge ljude sam očekivala, svako koju paru može da se nađe tu. Dobro, zavisi za kojom strašću pričaš o tome, šta hoćeš, i koliko totalno suprotno radiš ono od onoga što pričaš. A gledaj ovo, jedinu stvar koju bi dodala, ovo što je rekla Anđela i Karić, gde smo ja i Stepan se uključili u razgovor kad je bilo pitanje novinara. Čekajte ljudi! Za Mensura, dodala bi samo da sve to on što Milice štiti, a govori joj svađi. Znači, govori joj svađi, prebacuje, onda je štiti od iste stvari i tu onda ljudi dolaze, onda misli on da su svi protiv njega, ovako, onako, u stvari... I da nju svi napadaju. Da svi nju napadaju, da ono, a onda dođe trenutak kad on kaže, ali ja sam ponovio to što su drugi ljudi rekli, ja to ne mislim, to je ovo, slažem se s Anđelom, ta podsvest i to, tako da... Evo ona danas njemu kaže, ajde evo ja ću otići, razićemo se, nećete više prilaziti. A on kaže, a kako misliš, kaže, da ja ne bi mogao da podnesem, da gledam neko ko je otišao od mene i pati za mnom. Ja bi molao tebi, kaže, da priđe. Ne bi mogao da podnese da sam ja loše i da mene vidi u nekim situacijama, da ne priđe, da me vidi da sam tužna ili da vidi da se raspravljam s nekim, ne može da ne odreaguje. Milane, hoću samo da kažem još jednu rečenicu i da sednem, da završim s ovom temom, pošto je generalno iznosi mišljenje o tome, ali ono što ja zaista mislim, a to je generalno za Mensura, to je da Mensur čeka svojih 5 minuta. Mi svi u kući svaki dan 17 puta pominjemo da će da uđe Mina, to svi znaju, to svi pričamo, to je neverovatno nešto. Čak mislim da možda postoji mogućnost da se i odlaže, baš zbog toga što ne bi, kad se neko pominje toliko, baš ume da se stvori kontra. Mislim da Mensur kada bi, na primer, ušao u neki, neću kažem odnos, ali u razgovor, u neko druženje sa Minom ili provođenje vremena, što je neminovno da će raščistiti možda neke račune jer se nisu videli, sam je rekao, mislim da bi to u Milici izazvalo nenormalan bes. Mislim da on ovim odnosom donekle, možda moje mišljenje kažem, priprema donekle Milicu, ne kažem da bi ušao u odnos, u ljubavnu vezu, nešto, ali da bi došao do nekog razgovora, do nečega da ste nisi videli sa Minom kad bi ušla. Dobro, to si ti sam rekao, da se niste videli ovdje, od kad se to izdešavalo, to si sam rekao. Ovdje, videla sam kako je reagovao na klip, videla sam kako je reagovao na ono što je jako lepo, tiše, jer i jeste bila velika ljubav, ne pričam ništa loše, sada da me ne vidi... Ja sam zaplakala za taj klip i ja sam njemu rekao da se tu vidi. Tako da, ja gledaj, mislim da ona, Mensure, da ona ima taj neki strah, a da bi ti, na primjer, zaštitio nju bez obzira na sve, a da će tu tek nastati, da prosto nemoguće je da nemaš to očekivanje, zato što generalno svi u kući to pominjemo. Ja očekujem, a kamo li ti? Razumeš? Tako da mislim da će tebi tek reality da se, ako se desi to, da će tebi tek reality da se odvija i tek će život i tek će neke stvari da ti dođu i neke emocije nove da ti naviru. Tako da, eto, vidjet ćemo šta će se desiti. Ti sve znaš, slažem se sa Stepanovim mišljenjem. Pokušala sam istu stvar da ti objasnim ovdje na pitanje. Možda ja to kažem drugačije. Jebi ga, Stepan, ti je drug pa imaš strpljenja da prokomentarišeš, ali generalno isto mislim to pravljanje žrtve, ovako, onako, sve isto, sve apsolutno. Mislim, ako meni neko je davao prave savete i veruj mi da daje i njemu Stepan,
Eto, samo što mi se vadimo na tu neku ljubav, na to nešto kao da hoćemo to. Prosto je jednostavno. Kada nisi srećen... Ja sam pravio sranje. Ja sam negde... Razumeš ono, drugačije je kada neko drugi meni trezven priča neke savete i to. Drugačije je kada si ti u nekoj situaciji ljubavno i drugačije kad sam ja. I svi znamo da se pravimo pametni kada smo ovako trezveni i kada razumeš. Znam, ali za neku ko se zalaže toliko, Milica ga izuzetno... Loše se osjećam posle toga, razumeš? Naravno! Jer smatram da u nekim trenucima možda on misli da mu ja želim loše, da ja imam reality, da ovo da... Da mam posla, te bra moje, ti normalno ti. Kao ono, kud sam rekao bilo šta jebola. Pa ne, brate moje, to je to. Tako da, eto, završila bi ovo, tako da... Vidjet ćemo. Piše, ljudi! Vidjet ćemo. Meni je inače jako zanimljivo da pratim to i neverovatan, gledaj... Sad i po otprilike traja večera svađa. Milane, da ti kažem, evo sad ću ti reći nešto iskreno. Niko u ovom realitiju mi nije bio... Ja sam zastila svađam, nisam ovdje nema. Niko mi nije zanimljiv za praćenje te reakcije i van stola i za stolom i šta priča svojim drugaricama prisutila osim od male Milice. Veruj mi da se nikad nisam susrela za 8 godina redko tako mlada osoba, a nije to u pitanju da li je neko pametan, oličenje inteligencije i nečega. To je nevjerovatno koliko ona može. To je više od namazanosti. Ja ti kažem, ona je nevjerovatno nešto. Ja mislim da je ona u stanju da nađe, znaš oni koji oni ljudi što traže rupu u zakonu, tako i ona traži, to su valjda te generacije koje su pratile reality, tačno znaju kako se ponašaju, kojim vezama, kako to, neverovatno nešto. Ona je meni kao mlad, novi reality igrač, fascinantna. Danas je opet dva puta rekao, mesto njoj, jete onaj koji te spremao. I vas pitao po onima to da kaže. Ne, ne, spremao za reality. Pa dobro, znaš kako, niko ovdje ne dolazi slučajno. Niko mene nije spremao za reality. Po Miličinoj priči, znači ona je ovdje, zna i reality igrače i upoznata je sa nekim novinarima. Sve ja koje sam 8 godina, Milice, prisutna, pa nemam sa novinarima toliku komunikaciju. Tiše, ljudi! Kao što ti znaš neke novinare, ko šta rekao, priča sa Viki, sa pičkama, materinom, sve sa 17 godinama. Ja sam ti rekla, ja sam se trljala u kupu. Ne, ja sam bre, to je srednja škola, bre, jebote. Srednja škola! Ja išla u srednju školu i na faks, razumije? Ne, dobro, krenula, stala sam. Tako da mi to, meni, ja... To su neke nove generacije, ne razumijem, ali to je to. Okej, mi se sad prešli na Milicu. Ajde, čujemo sad Milicu pre mensura. Milice, tiše, jesi očekivala...